Da, mislim, videli ste sami, bili ste na utakmici, imali smo šanse, imali smo prilike, imali smo igru, izgleda nas da su nas skupo koštale neke greške iz prve utakmice, ali dobro, mislim, gde bi za poželjeti što se tiče publike, što se tiče navijača, još jednom da se zahvalim i mnogo mi je žao što nećemo još jednom pružiti mogućnost da odigramo još makar dve utakmice u Evropi. Ali dobro, idemo dalje, sledeća je titula i kup, okrećemo se tome, nažalost nemamo više šta da tražimo u Evropi, tako šta je tu je. Pa dobro, nisam nešto obraćao pažnje, nije to sad primarno niti bitno. Bitno je nažalost da nismo uspeli da damo dva gola, bitno je da nismo prošli dalje, sve ostalo je sasvim nebitno.